ili namirnice koje mogu sprečiti ili ublažiti mišiće. Pa naravno, ako jedemo dijetanu hranu, bogatu voćem, povrćem, belancem, mi ćemo ublažiti upalu muskulature. Mnogi su me pitali, Milane, da li je istina da šampioni bodybuilderi jedu 50 jaja? To je bila tabu tema nekada. I ostala je do dan danas. Nehte mi verovati da je to istina. Ali kako? I sad ako vam kažem da i vi možete da pojedete 50 jaja ili ja, mogu. Da li znate kako? Žumanjac se ne jede. Samo belanac. Dakle, belančevine nas dovode do zdravlja. Riba, riblje ulje, vitamini, proteinska hrana, tikvice, lignji, sve što je na prirodnoj bazi je jako zdravo i čuva naš metabolizam. Ako mi jedemo tešku hranu, nevaljivu, pa naravno da će nam organizam biti opterećen i da ćemo se mi teže kretati i gojiti. Dakle, hrana je 80% uspjeha. Stara poslovica kaže, ti si ono što jedeš. To je živa istina. Mnogi mi predlažu da se drži stroga dijeta, što je jako opasno. Opet navodim, bez lekara ništa. Lekar ili nutricionista su odgovorni da vam daju sistematski, a da se hranite i tek onda možete. Čak nije nisam taj da vam kažem, vi jedite to i to i vi zapisujete i vi stav hranite. Ja mogu sad da vam pričam šta sam ja radio iz svog iskustva i kako sam ja vežbao. Ja vam skrećem pažnju za vašu dobrobit, da ne činite problem kako ne bi došlo do oštećenja zdravlja u kasnijem dobu života. Mi ako ne vodimo računa, u mlađem dobu života doći do problema u starijem dobu života. Dolazi do izražaja velikih vena, tetiva, oštećenje jetra, srca, nervnog sistema, pa čak i pritiska. Što je najgore, mnogi bodybuilderi i šampioni se žale na pritisak, na jetra, na vene, na šuljeve, na hemoroide. Dakle, to je jako težak sport. Mi čim vežbamo sa velikim teretom, mi automatski trgamo naše telo, naše mišiće. I verite mi da bodybuilding malo nije lak sport. Svi koji kažu, eno ga neki nabupani bodybuilder ide plažom ili ulicom, pa znate vi koliko njemu trebalo napora i truda da bi on došao do tog nivoa. To su silni, silni treninzi. Veliko opterećenje, to je veliki rizik za život. Dakle, bodybuilding je jako dobar sport, jako koristan sport, jako naporan sport. Znači, nije to samo tako lako, ja ću biti šampion. To je jako stvar, velika i ozbiljna.